Poštovani građani Srbije, kao što znate, 27. juna zakazani su razgovori u Beloj kući između Beograda i Prištine, odnosno između predsednika Srbije Aleksandra Vučića i Hašima Tačija. To smo saznali zahvaljujući tvitu koji je objavio specijalni zaslanik predsednika Amerike Richard Grenell. I postavlja se odmah jedno pitanje: šta radiš ti, Vučiću, 27. juna u Beloj kući u Vašingtonu? U kom svojstvu ti razgovaraš sa Tačijem? Ajde, u stvari, znamo u kom si ti svojstvu, ali u kom svojstvu je Tači tamo? Aleksandar Vučić je predsednik Srbije, jeste nesrećan predsednik, jeste nikakav i kljakav predsednik, jeste to sve vrlo sporno, ali na našu žalost on je predsednik Srbije. Ali ko je Hašim Tači i koga Hašim Tači predstavlja u Beloj kući u Vašingtonu? Već samo sedanje sa Hašimom Tačijem i slikanje i razgovaranje u Beloj kući i sam čin da su u pitanju lica koja se predstavljaju kao predsednici, odnosno Vučić jeste predsednik Srbije, a nažalost Hašim Tačić će imati identičan status, je sam čin priznanja po sebi. I to je sporno i to je izuzetno problematično. Drugo, bilo kakvo potpisivanje bilo kakvog sporazuma je takođe faktički čin priznanja. Odmah se razumemo, niko neće tražiti od Aleksandra Vučića, niti će to on uraditi da napiše: ja, Aleksandar Vučić, priznajem Kosovo i Metohiju. Prvo, nikoga ne zanima šta Aleksandar Vučić misli o tome. Drugo, svi znaju da je to apsolutno nevažeće i da nema nikakvu pravnu snagu. Grenell je bio jasan. Njega zanima da Tači i Vučić ispoštuju ono što su već potpisali, a to je sporazum o aviosaobraćaju i železničkom saobraćaju, koji su potpisali, ali nikada nije zaživeo. I lepo je rekao: mene zanima ekonomija. O političkim pitanjima vi se sami dogovarate. Ako se ne dogovorite, ostaje status quo. Status quo za Srbiju je idealan. Imamo činjenicu da Donald Trump povlači američku vojsku, počeo je od Nemačke, a sasvim sigurno će povući iz Bonstila i sa Kosova i Metohije. Imamo njegov govor pre neki dan na West Pointu koji jasno pokazuje da politika Amerike ide u tom pravcu. Albancima na Kosovu je jasno da su ostali bez podrške Sjedinjenih Američkih Država i jasno im je da gube podršku kakvu su imali u prethodnih 30 godina. Zašto se Srbiji žuri? Zašto se Srbiji žuri i zašto bi Srbija sad morala da donosi bilo kakav sporazum? Aleksandar Vučić je čovek bez olovke, ali su te uhvatili, čoveče bez olovke. Sad se nećeš moći izvući. Sad ćeš morati da ti potpisuješ. Uvek si se krio, pa si guro Dačića, pa si guro Nikolića, pa si guro Marka Đurića, videli smo kako si ga dovuko da u Briselu potpisuje sporazum o železnici i avio saobraćaju. Samo da tvog potpisa ne bude nigde. Ali na Vidovdan nećeš moći da se izvučeš. Ako ne budeš i pono hemijsku olovku, daći ti Tači ono Montblanovo penkalo što je ukrao pre par meseci O'Brien u Beloj kući kad ste bili. Nema više izvlačenja, Vučiću. Ali reci, ko ti pravi problem? Evo, ja ti garantujem da ako ne odeš 27. u Vašington ili ako se ne dogovoriš, izađeš i kažeš ostaje status quo, nikakav problem nećeš imati ni sa Trumpom ni sa Grenellom. Ja za njih mogu da garantujem. Ali koga se ti plašiš? Ko tebe gura, kome si dužan, ko te je doveo na vlast? Ko je taj koji će da sastavlja taj sporazum koji budeš morao da potpisuješ? Sa kojim ćeš se videti pre nego što uđeš u Belu kuću? Koji te neće naravno pustiti živ da dođeš u Belu kuću ako prethodno nije siguran u tvoje postupke i u Tačije postupke? Pa jasno je, George i Aleksandar Soros. Njima si dužan. Ja kod njih ne mogu ni da ti garantujem, ni ti mogu da ti urgiram. Tako da to ti sam moraš da rešiš. Ali jasno da si gotov i ti tvoji gospodari i mentori. Donald Trump ne može da postavlja i bira predsednika Srbije. Mi smo krivi što smo birali ovakve budale, kao što je Vučić, kao što su oni pre njega. Jasno je da on nema nikakav interes da pravi državu Sorošu, Clintonu i da njima pomaže. Jer će u naredna 2 do 3 meseca najkasnije, znači do kraja leta, i Clintonova, i Clintonovi, i Soros, i Obama biti uhapšeni. Sasvim sigurno neće onda sada krajem juna da im pravi državu i da pomaže njihove projekte.
Ali srpski narod mora da se izbori sa svojim izdajnicima, sa svojim kriminalcima. Mi ne smemo da dozvolimo da naši političari nas prodaju i nas izdaju. Vučić zna da ako ne ode u Vašington, ako izvrda, ako ne potpiše, da je gotov. On je dogovorio sa Sorošem apsolutnu slobodu da može da radi na ovim izborima šta hoće. Misljuje, kupuje sebi još 4 godine vlasti. Dozvoljeno mu je da ne izađe niko, samo on i njegov brat Andrej da izađu i glasaju, niko reč neće reći. Može da pokrade, može da radi šta hoće, ima svu podršku medija, vidite, i hvalospeve od onih Soroševih medija, koje naravno treba zabraniti i ukinuti, jer su oni bruka i skandal takođe, poput ništa nisu bolji od Vučićevog Informera ili Pinka, to je N1 i Danas. Znači, svi svesrdno pomažu Aleksandru Vučiću u ovome naumu. Ali on je mislio da će imati 4 godine, a u stvari još se neće konstituisati skupština. Ako on održi ove izbore, on mora da ode i da završi svoju karijeru. 27. juna, odnosno 28. juna na Vidovdan. Grenell i Trump su odradili svoj deo posla, maestralno su isterali lisice iz šume. A šta će da uradi Aleksandar Vučić, vidjet ćemo. Ako odbije Soroša, jasno nam je da ćemo imati najverovatnije Mariniku Tepić, koja će dobije i video snimke i audio razgovore. Jovanjica će da bude malo dete. Ima da gledamo sve one 82 tone droge što je zaplenjeno, odnosno samo kokaina što je zaplenjeno u posljednje 2 godine, i video razgovore, i audio razgovore, i uplate novca. Sve ćemo gledati ekspresno svaki građanin Srbije i nećemo moći da verujemo. Kad mu potvara Soroš sve afere što ga ima spakovanog. To je jasno i on se toga smrtno plaši, a jasno, jasno mu je da zna da ako ode tamo i to ispotpisuje, da je opet gotov. Obrni, okreni, njegova karijera je došla do kraja. I dolazi vreme odgovornosti. Rekao sam mu lep da spakuje pidžamu i da spakuje četkicu. I nisam se šalio, on to dobro zna. Spakuj pidžamu, Vučiću, i spakuj četkicu, jer znaš gde ćeš završiti. Ja sam obećao, neću da se ponavljam, rekao sam ti da ako imaš nameru da naseliš 1.200.000 migranata, ako imaš nameru da izdaš, šta te čeka? Znaš, ono, pored hotela Moskva, ono na slovo T, znaš da vešala imam, a Hoklicu će biti tuča velika među naprednjacima ko će da je gurne. Da li će da je gurne Đuka ili će da je gura Zorana Mihajlović, ona sa onom štiklicom, Gučijevom, ili će Đuka da se bori, ali džaba im, i oni će morati da odgovaraju. Treba i Đuki neko da kaže da mu je ovo poslednja kampanja i da odmah zove Šešelja da vidi kako je to kad se brani sam. Ako, pošto je advokat, jel te odluči da bude sam svoj advokat. Obraćam se sada svim članovima Srpske napredne stranke. Veliki broj vas je bio i u Srpskoj radikalnoj stranci. U svom političkom aktivizmu ste se uvek zalagali za patriotske ideje i ciljeve. Mnogi od vas su obmanuti. Mnogi od vas su sami sebe lagali da ipak neće da izda. Sada se i vi susrećete sa realnošću. Da li ćete da nosite taj teret odgovornosti, da odgovarate za jednog gotovog čoveka, ili je u vama jača ta patriotska crta, nećete da tonete zajedno sa njim, niste ti pacovi koji će da se udave zajedno sa glavnim pacovom, ustaćete i pobunićete se. Obraćam se svim psihijatrima. Ljudi, vi ćete svi da ostanete bez licenci. Pa reagujte po Bogu. Reagujte po Bogu, pa imamo jednog ludaka i psihopatu, očigledan slučaj za hospitalizaciju. A vi ćutite. Znači, svim psihijatrima u Srbiji apsolutno oduzeti lekarske licence i zabraniti im dalje da se bave time, jer ćute i dozvoljavaju da jedan bolestan i poremećen čovek upropaštava ovu državu. A sve što potpiše ima se poništi zato što je on lud, on nije poslovno sposoban, on nije uračunljiv. Da brine o sebi, a kamoli da vodi ovu državu. Obraćam se svima onima koji idu na izbore. Veliki broj, naročito stranaka koji sebe definišu kao patriotski. Zaklinjali ste se u kampanji, mi ćemo u Skupštini da ne damo da potpiše, neće to moći sa nama, zato idemo na izbore. E pa, gospodo,
on će da potpiše, a vi još nećete ni da postanete poslanici. A vas baš briga za to. U suštini da se uvalite u skupštine, da se uvalite u mandate, zato će vas sve i da pusti. Jer ćete kao Kerberi da branite izborni rezultat, a reći ćete pa već potpisano nismo postali poslanici, ali ćemo u skupštini da pričamo o tome. E pa i vi ste isto izdajnici. I za vas isto važi. Ili sada ustanite, pobunite se, ili ćete snositi svoju odgovornost. Obraćam se svim onima koji bojkotuju izbore 21. Šta je bojkot? Bojkot sam po sebi da ga pustite da izda, da ga pustite da nam upropasti državu do kraja. Nije dovoljno. Nije dovoljno. Ako ne ustanete i ne pobunite se, vi ste saučesnici u svemu ovome. Svaki od vas bojkotaša, ako sad ne ustane, ne pobuni se, on je saučesnik. Zato i Dragan Đilas se nameće kao jedina alternativa. Zato što jedan i drugi, i Vučić i Đilas, imaju istu gazdu. Zato što Đilas zna šta je Vučić preuzeo da završi, računa da će posle toga on dogovorom doći. A Vučić opet zna da je jedino siguran ako je Đilas sledeći i zna da ako Đilas pozove narod na proteste, šta god Vučić da uradi, narod zbog Đilasa neće izaći. Jer Đilas ne može da skupi ni članove svoje familije da izađu. E pa vaš ping-pong je gotov. I ti Đilase i svi na političkoj sceni koji ste činili krivična dela u prethodnom periodu, upropastili ovu zemlju, činili akte izdaje, spremi se i ti pakuj četkicu i ti pakuj pižamu. Ja sam rekao, fer i pošteno suđenje je nešto najbolje što ćete dobiti. I ja to garantujem u Srbiji. Za desetak lica znam pouzdano da im neće biti ovde, nećemo moći ovde da im sudimo, njima će se suditi u Americi, ali je obećano mi da ćemo moći da im sudimo putem videolinka. Da će on odgovarati, a oni su u vreme vanrednog stanja sudili ljudima preko Skype-a, tako da je to odlična praksa koju su uveli, da će i njima, znači, biti suđeno za sve ono što su nama učinili, pre nego što se izvrši smrtna kazna u Americi. Obraćam se svim sudijama i tužiocima. Šta radite vi? Svi ćete na robiju. Pa ti, Zagorka Dolovac, je li imaš grama mozga, grama profesionalne časti ili čega, ili bilo koji drugi tužilac, pa pokrenite postupak šta vam više treba ljudi. Ozbiljna krivična dela se čine pred vama i vi ćutite. I ti ćeš, Zagorka, 40 godina na robiju. Ako ništa, zbog svoje glave reaguj. Niko od vas ne zaslužuje da bude ni sudija, ni tužilac, niko od vas ne zaslužuje da bude ni slobodan čovek. I vama dolazi odgovornost. Obraćam se narodu Srbije. 20. juna mi, građani, imamo veliku priliku. Ovde ispred Narodne skupštine, 20. juna u 17 časova da se skupimo, da sprečimo izdaju. Nećemo kasnije da lečimo, nećemo kasnije da poništavamo šta je neko potpisivao. Tačka na sve izdaje mora da stane 20. Nećemo novu bruku i sramotu srpsku na Vidovdan. Nećemo da mu damo da sprovede svoje izbore na koje neće izaći ni milion ljudi. Nećemo da mu damo da uništi Srbiju i da je dovede do bankrota, jer za razliku od Đilasa i njegove bulumente mi nemamo para da preživimo, oni mogu i ledeno doba da prežive. Nećemo da čekamo kolaps do kraja, hoćemo da ga sprečimo, on mora da bude razvlačen 20. 20. jun u 17 časova narod organizuje izbore Skupština naroda. Vraćamo državu u naše ruke, sređujemo našu kuću. Svi građani morate da razumete, za vaše živote se niko drugi neće boriti. Lažu vas političari 20 godina, 30 godina vam uništavaju živote. 20 godina živite u rijalitiju jedne kečarske predstave gde jedna ista ekipa koja radi zajedno i služi isto gazdu uništava vam živote i pljačka vas, nesumiče vas pljačka. Samo vi to možete da okončate i 20. jun je istorijski datum kada će se ovo završiti. A ti, Vučiću, pošto si rekao da se dopisuješ sa Grenelom, slobodno mu pošalji poruku, nisam ti siguran za dolazak u Vašington, tako mu napiši, jer predsjednik sam do 20. Za 20. i posle, Boga mi teško.
A koliko znam, iz Bačvanske nema avioletova za Vašington. Znači, dozovi se u pamet. Ja sam govorio da postoji izjava i da si potpisao izjavu i da je izjava ustavna i zakonska obaveza, mogu biti ideš da hoćeš. Baš bi te bilo briga, zato što bi imao zaštitu i pokrići. Nije kasno, znači danas je utorak, znaš šta ti treba činiti. Znači, otkazuju izbore, hitno izmena ustava i zakona da se uvede izjava i onda imaš zaštitu i pokriće da možeš da, i bira se tehnička vlada, a ti onda možeš da ideš i da pričaš sa kim hoćeš i šta hoćeš, jer ne možeš da nas dovedeš u opasnost i u problem. I ostaće ti glava možda na ramenima. 20. juna u 17 časova ja sam predao sva potrebna obaveštenja, obavestio sam Narodnu skupštinu da mora da bude spremna da zaseda, obavestio sam policiju, vojsku i komunalnu miliciju, šta oni trebaju da rade i kako se od njih ponašanje očekuje, obavestio sam Anu Brnabić da mora da obezbedi da to već oko 21 čas svi ministri budu na radnim mestima da izvrši se primopredaja dužnosti. 20. juna svako ko želi da spreči izdaju Kosova i Metohije, svako ko ne želi više da mu propada Srbija, zna gde mu je mesto. Zahvaljujem se svim onima koji su podržali i pozvali narod da dođu na skup. I majkama iz udruženja Otetih beba Vojvodine i udruženju Nova i roditeljima koji se bore za slobodu izbora kod vakcinacije i narodnim patrolama i inicijativi Nema predaje Kosova i Metohije i veteranima. Još neka udruženja, očekujem i pojedinci i grupacije da podrže do subote. Svi kao jedan, velika reka naroda, da rešimo sve naše probleme. 20. jun, Skupština naroda. Ja neću da se pomirim i neću da dozvolim da on potpiše neku izdaju, pa da ga posle rušim na ulici. Ne, srušit ćemo ga pre. Hvala vam.